još jedan i dosta. Ne, drugeša, pa hajde još. Bato, daj još. Bato, daj još. Bato, hajde još. Ne, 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 dođi. Anđelka, dušo, staj, srce, što plačeš? Neće bato da mi pusta. Dođi, Anđelka. Da vidiš šta ti je mamica umesila. Joj, ajde, poljubi mamicu. A gde je moja Anđelče? Evo je ovde, igra se. O, zlato, tetkino. Ah, kad joj se tata vrati, neće je poznati. Imala je jedva godinu dana kada je otišao. Reci, teti, gde je tvoj tata? U ratu. Evo, poštaraj. Ima li za mene nešto? Ima za sve. Ima za gospođu Ružu, ima za gospođicu Nadeždu Todorović, a ima jedno pismo za gospođu Jelku Vojanić. Ovo je sigurno od Ljubiše. Nije njegov rukopis. Šta je, Jelka? Šta je, Jelka? Šta je bilo? Govori, Jelka, šta je? Ljubiša je poginu. Jelka! Nenate, toči! Toči! Poti je, Jelka, poti je, poti je! Hajdemo da ti pucu vladu. Anđelka, dušo, zar još niste otišli u kupovinu? Sad ćemo, teto, sad ćemo. Anđelka i njen verenik. Njoj nosi venčanicu. Kako se oni vole. Venčat će se u nedelju. Hvala, izvolite. Hvala. Baš malo pregledam sliku moje pokojne sestre Jelke i ne mogu nikako da zaboravim njene poslednje reči. Nado, čuvaj mi Anđelku. Ona je sve što imaš u životu. Eto te 918. najde ona nesrećna groznica i mama Jelka odoše za 10 dana. Nego čisto ne mogu da dočekam gde je. Pa gde je Anđelka? Izašla je sa verenikom, otišla da kupi nešto. A on je, ono, beše sudija, jeli? O, lep položaj, boga mi. A odakle beše on? Crnogorac, fin mladić. Volim što je onako ozbiljan i patrijahalan, kao oni naši predratni momci. Samo neka se deca lepo slažu. Ma nije što je moja, ali Anđelka je idealna devojka. A, evo je. Anđelka, znaš li ti ko je ovo? Ne. Pa kako ne? Pa tetka Vida. Pa tetka Vida, sine. Jo, pa kad ste doputovali? Pa malo čas sam stigla, pa tebi na svadbu, sine. Divni ste zaista. Ovo je moj verenik. Đurović, drago mi. Milo mi je. Boga mi... Imaš lepog verenika. Jao, da znaš kako mi samo divno stoji. Znam. Što je? Što si tužna? Ha? Zar nisi srećan što se udaješ za mene? Tako nešto možeš i da pomisliš kako nisam srećna.
tvoja tuga me muči. Tužna sam što se rastajemo, tete, i ne znam kako će ona sama. Za dva dana ćemo prvi put leći u krevet ko muž i žena. Samo što ja ne mogu da čekam dva dana. Najbolje bi bilo večeras odmah. Ili sad? Ako sad, molim te. Dođi. Ne, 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 nemoj. Dođi, molim te. Dođi. Ma ne, ne. Što je? Ha? Što je bilo? Kako te samo gleda tim prelepim očima. Kao da hoće da ti kaže hvala ti, teto, za sve što si učinila za mene. Lijepo je, a? Koliko je lijepo. Želim te svu odmah. Sačekaj malo. Ne mogu više da se oduprem strasti. Lijepa si kao more. Hajmo krevet, odmah. Ajde ti popi piće, ja ću ja se presvučem pa dolazim. Morala bih da prošetam u njegu. Ajde. Ne mogu više da čekam. Ko je bio taj? Ko je bio pri meni? To je bilo samo jednom, veruj mi, Tom. Ko je bio taj? Kako mu ime? Gojko. Gojko? Koji Gojko? On je umro, Tom. Hajde, poljubi me. Ja znam da ćeš me voleti koji do sada. Ne govoriš. Ti nijesi moja. Nikad nijesi ni bila, bila si svačija. Tako će ostat. Među nama nema više života. Odmah ću to dve stetke u Beograd. Da vidi kako te vaspitalo. A poslije ću tražiti razvod braka.
razvešćemo se. Ako sam izgubila nevinost, nisam izgubila dušu. Dobar dan, gospođo. Dobar dan. Hoćete li na kolodvor ili na kej? Pa ne znam, je li ima neki brod? Ima U2 za Krk i za Rab. Onda kej. Hoćete li možda u Malinsko? To je mnogo lijepo. Ne znam, možda. Možda. Gospođica Anita, oprostite, ali prošlo je već 5 dana, a vi nijednom ne pođoste na kupanje. Ma, ne poznajem nikog ovde, pa mi je malo neprijetno, znate. Ma, čim izađete napolje, srešćete nekog poznatog. Mislite? Pa, sigurna sam. E, toga se i bojim. Što? Došao je gospodin Toma. Šta kažeš, otkud on? Otkud ti, Tomo? Gde je Anđelka? Ne znam. Šta pričaš? Kako ti da ne znaš gde je? Nešto kriješ, Tomo, govori. Ne brinite se, živa i zdrava. Samo me napustila. Pobjegla. Zašto da pobegne? Jo, teško meni, nesrećno, i kakav si bio prema njoj? Korektan koji uvijek. Samo što vaša sestričina nije bila korektna. Anđelka nije bila nevina. Anđelka nije bila nevina. Zar moja Anđelka, kad je stigla da... To dete meni uvek bilo pred očima. Jesi ti siguran u to, Tomo? Valjda sam toliko muškarac da mogu da ocijenim te stvari. Ona je nešto sebi učinila. Ona je osetljiva, možda si bio grub prema njoj. Nije mogla da pređe preko toga. Volela te, Tomo.
Što, sad ću još ja ispast kriv. Ali ona je žensko, osjetljiva je. Jo, Anđelka, jo, moja Anđelka. Ubila se. Ubila se. Gospođice, izvinite, šta se dogodilo? Zašto plačete? Ništa, ništa. Dobar dan. Dobar dan. Gospođo, je li imate vi sobu za mene? Već ste zapazili. Zapazio sam da se nijednom nije osmehnula. Danima je takva. Ko je rasplakao ovo lepo dete? Dete. Ona je vrlo ozbiljna djevojka. Da. I ta ozbiljnost mi se dopada. Mora da je mnogo lepa kad se nasmeši. Dobroveče, gospođice. Dobroveče.
Šta je ovo? Pa nekakav noteščić. Jo, prava ženska bilježnica. Da li je moguće? Pa ovo je njena slika. Pa nevelika slika, ali je lijepa. Anita. Kad ti se to dogodilo? Hajde pričaj, trebalo je i ranije da mi se poveriš. Pa to je bilo u Petrovcu na moru. Kada sam kao studentkinja letovala. Znam. Tada sam te prvi put pustila samo. A sećaš li se koliko sam ti saveta dala? Ma jesi, teto, ali... Nekako sam se zaboravila. Ljubav tetu uhvati i nosi kao bujica. On je bio toliko lep. Najlepši. Sve su devojke bile lude za njima. On je mene odabrao. Vi ste divni. Vi ste jedno nežno i osjećajno biće. Tako ste slatki u svojoj zavodljivosti, u svojoj iskrenosti, u svojoj strasti. Zar me možeš osuditi što sam se prvi put u životu zaljubila? Šetali smo kraj mora, on me je uveravao u svoju ljubav i... Samo sam ja postojala za njega. Dobro, meni je to laskalo, priznajem. Ah, kako sam bila luda za njim onih mjesec dana, teto. I onda je tražio da mu pružim dokaz ljubavi. Da mu pružiš dokaz ljubavi? Pa jesi li ti znala šta to znači? Znala sam, teto, odbijala ga, ali... Na moru je opasno, teto. Tamo je sve čarobno, jutra, noći i sve to nekako slabi volju. To se dogodilo u trenutku kad nisam ni slutila da ću se toliko zaboraviti. Gde je taj mladić? I zašto nije održao svoje obećanje? Umro je posle godinu dana. I u posljednjem času je zamolio svoju majku da me obavesti. Potpuno sam se zaprepastila kad sam u tebe dobila pismo. A šta si rekla tvojima? Što dolazim bez muža? Pa ne znam, ništa još. Ne znam šta da im kažem. Ma smislit ćemo nešto, a? Koli je sad? Da nije Toma, a? Tetka je rekla da će ga poslati ovamo ako dođe u Beograd. Jo, Živadine, brzo idi vidi ko je odmah da nam javiš, odmah! Jo, kako bih ja volila da je Toma da se lepo izmirite. Bi ti pristala? Naravno da bi pristala. Ipak je on moj muž. Stavi ovo, pomoći će. Hvala vam. Gospodje se Zlata. O, dobar dan. Donao sam knjige što sam obećao. Jo, hvala lepo. Izvolite, uđite. Hvala, nisam sam. Tu mi je sestrić. Pa nek dođe i sestrić. Neću, dođe. Poštovanje. Moj sestrić, kapetan Aleksić. Zlata. Drago mi je, Zlata. Mama, zamisli, gospodin je avijatičar. Bog neka te čuva, dete. Strepim kad vidim aeroplan. Još me sekira onaj moj sin oficir. Mama, preći ću u pilotu. Nemoj, sine, molim te. Jel te, recite mi, kakva je naša Šumadija iz aviona? Znate kako izgleda? Kao mozaik sastavljen od bašta.
Jo, kako je divno biti avijatičar. Meni se čini da bih ja imala smelosti da letim. Gospođice Zlato, trebalo bi da probate. Mi bi se radovali da imamo koleginicu. A je li vaša gošća odputovala? Nije. Eno je u sobi. Boli je glava. A vi izvolite, sedite malo. Sešćemo, samo bismo, ako dozvolite, malo da pogledamo okolo. Dobro, idem ja da zovem Anđelku. E, kako je ovo imanje lepo urešeno. Anđelka, pusti da upoznaš avijatičara, znaš kako je lep. Molim te da ti ne objašnjavam. Ajde, izvini me kod društva. Ajde. Dobro. Izvinjava se, nije joj dobro. Recite mi, gospođice Zlato, jašete li konja? Pa, imamo jednog mirnog konjića, pa ja uzješem bez sedla. Bez sedla, ma nemojte, bravo. Ja imam konja na imanju i volim da jašem. Ja? A vidim, imate i bosiljka. Ubraću vam malo. E, hvala. Izvolite i vi. Hvala. Kako lepo miriš. Sestriću, idemo nas dva momka. Divan je bosijok. Pa, prijatno. Zinja. Pozdravite vašu gošću. Hoćemo, hvala, dođite opet. Da, da. Hvala. Idemo. To je Anđelka? Valjda je ona. Krivo mi je što nisam upoznao tu devojku, a sutra se vraćam. A hoćeš da je pozovem da je upoznaš pre nego što odeš? Slušaj, Vojko, postoji izvesna Anita Đurović, o kojoj samo znam kako se zove i pouzdano znam da mi se dopada. Tako da ću ja nju da tražim, a tebi ostavljam ovu tvoju lepu Anđelku. Meni. Ajde, dečice, ručak. Ajde. Ajde, sine, da vidiš šta je majka spremila, sve što voliš. Ajde. Izvoli. Hvala. I kako je ujak? Majko, vrlo dobro. Poverio mi se da mu se dopala jedna Beograđanka. Koja je Beograđanka? Ne znam, nisam je vidio, ali mi je danima pričao nekoj devojci koja je došla tu u posetu svojoj drugarici na selo. Naravno, on tvrdi kako njega žene ne zanimaju, kako je to za njega prošlost, ali veruj mi, zagrejao se. Ma ne, treba on da se ženi. Samo ne mnogo mlađom od sebe. Ta mlađa ga je i upropastila. E, a šta kažeš, veseli je? Ni traga od onog sumornog čoveka. E, šta rđava žena može da učini čoveku? Gdje ste to bili, gospođo? Bila sam u trgovini i kupovala vunicu za rad. A i da se malo prošetaš, jel? A zašto da se ne prošetam i onako nigde ne izlazim? Hajdemo tomu kući, molim te. Hoćeš da dođem jer vjeruješ u svoju moć, da kad me pogledaš da panem na koljena pred tobom? Ne mislim ja da si ti toliki slabić. Hajde. Ti si pokvarena. Ti si gadna žena. Pokvarena i pritvorna. Ne
Nenade, sine, zauzeta je ona, uzalud ti je to. Ti bio u istom autobusu? Da. Onaj Gojko, onaj avijatičar, onaj iz autobusa i oni ljudi što si im se javila na ulici, sve su to tvoji ljubavnici. Koji ljubavnici? Šta pričaš to više, Tom? Koliko si ih imala? Koliko si ih imala? Pusti me! Gdje si to? Gdje si pošla? Tom, sad je najbolje da ti lepo odeš jer si jako nervozan, ja sam suviše izmučena. Tjeraš me. Ne shvataš da bi najviše na svijetu voljela da ostaneš. I da opet budeš moj mili i dragi muž. Kuro jedna! Ti si ubio! Proklet bio čas kada te upoznala! Nije on kriv, teto, ja sam se saplela slučajno. Gospode, on bi bio u stanju i da te ubije. Čemu sve to? Ako ti je sudbina da moraš da se razvedeš, razvedi se. Ali ne dam da je iko kinji izlostavlja, ne dam. Ona nema ni oca ni majku, ja sam joj i otac i majka. Ne dam, ne dam. Ne možemo se mi više razumjeti, gospodjice. Ne mogu ni ja više ovo da izdržim. Ona nije ono što sam očekivao od nje, a nijeste ni vi. A ne volim što ideš tako daleko. Lijepo si mogla naći službu negdje ovdje, bliže. Ali dobro, kad voliš, ti idi. Ah, i ako nađeš dobru priliku, udaj se. Hoću da znaš da si za mene bila kao najnežnija majka. Sad hoću da ti pokažem da mogu da živim samostalno i nećeš me se zastideti. Zagurala si ovaj razvod baš hrabro i gordo i baš sam ponosna na tebe. Kad je brak je raskinut u njegovu korist, ja se nisam previše bunila. Ajde, čuvaj se. Hoću. Piši mi i pisat ću ti. Ajde. Moguće da si ti onaj dečak u kratkim pantalonama koji se nije odvajao od praćke. A vidi ga sad, avijatičar, kapetan. A mogla sam te 100 puta sresti, ne bih te prepoznala. Ja vas nikad ne bih prepoznao. A toliko sam vas se plašio kad nisam znao matematiku. A lep si poziv izabrao. Bože, mora da te devojke obožavaju. A? Ja, Nado, ne pitajte. Ajde, uđi, sedi. Hvala. Pa kako ste me pronašli? Moja sestra je Olivera Aleksić.
Pričala je sa mamom i rekla kako je predaj Nada Todorović i mama je povezala da se vi znate iz okupacije. Pa je li moguće? Olivera Aleksić, tvoja sestra. Da, tačno tako. A kažite mi, gde je Anđelka? U Trebinju je, činovnik. Sjećam se, kad smo bili mali, ona me gleda sa ona svoja dva oka kroz plot i viče, bato, dođi da se igramo, ja ne želim da se igram sa njom. I sjećam se kad je izgubila oca, to mi je najjače sećanje iz okupacije. A da, i meni je to najstrašnije sećanje. Da. A vi ste se mogli sresti letos na selu? Pa ja ne znam kako se nismo sreli. Ona je mene sigurno videla. Pisaću joj da je onaj avijatičar od letos, koga je videla u selu, njen bata iz okupacije, onaj rđavi dečak koji nije hteo da je puca ladolež. I, Nado, ja ću njoj morati da napišem da se ujak zagreo za nju i da sa oduševljenjem priča o njenoj lepoti, otmenosti, inteligenciji. Dajte vi meni njenu adresu. Hop. Kakav ti je to ženski notes? To je moja Amajlija. Dakle, Anđelka Bojanić. A piši joj na Trebinje post restant. Evo, odlično. Odpunite. A bitma. Da. Te bata. Nevenka, dušo, idi sačekaj ga kraj vrata. Ajde. Zdravo, Nevenka. Zdravo, Nenade. Pa dobro, gde si ti? Imao sam neke obaveze. Aha, kao na primjer, kako? Slušaj, imam da ti kažem nešto. Safete. Jeste vi Anđelka Bojanić? Da. Ovo je za vas stiglo željeznicom. Potpišite mi ovdje. Hvala. Izvolite, uđite. Izvinite, gospođa Savet. Šta je bilo, Safete? Ko je ona lijepa dama što se uselila kod vas? A, interesujete. Pa, Beograđanka, činovnik u našemu sudu. Zapala ti za oko, a? Pa, jest Boga. A, si vrag. Prijatno. Prijatno. Slobodno. Evo, nabrala sam vam malo cvijeća. Hvala. Ovo je najlepši dan od kad sam ovde kod vas u Trebinju. Jeli? Pa, divno ste uredili stan. Jeli, mama? A, gospođa je lijepa, pa i njena kuća mora biti lijepa. Nešto sam dobila kao verenica, nešto mi je teta poslala. A možda misli da će vam u tuđoj kući i među tuđim stvarima biti teško? Pa zna koliko sam se radovala tom bračnom životu, a sad sve ove stvari ispunjavaju moju usamljeničku kuću. Zašto usamljeničku? Pa nas dvije smo tu. Da. Sad sam ovde kod jedne dobre i čestite udovice i njene ćerke. Bože, koliko si lijepa. Prelijepa si. Kakvo devojče, ljudi. Ko sam sudija? Zovnite joj mamo. E, moj Nenade. Moj bata iz okupacije. Ma što će ti bata iz okupacije? To je avijatičar. I sakriću od njega da su Anita i Anđelka iste osobe. Ne mogu da verujem da je on moj drug iz detinjstva. E, opet ona drug. Da avijatičar tako lijepoj djevojci bude drug, pa to ne može biti. Jako je lepo. Thank you.
Vidi samo kako li je Safet gleda. O, vidi kako je miluje onim svojim vatrenim očima. A već joj dadi ime. Ko je? Mala bela gospođa. O, vidi, vidi, molim. Kaži, sine, hvala teti. Hvala. Molim. Anđelka! Pa jesi li to ti? Vukice? Jao, blagi Bože. Pa otkud ti ovdje? Jao. Pa čekaj, ovo je tvoj sin. Jeste, pa... Ovdje živiš? Da. Odmah sam te poznala. Pa ti se ništa nisi promijenila, ništa. Idemo u kuću. Hajde. Pa otkud ti ovdje? Pa radim u ovdašnjem sudu. Jo, divno. A ja sam ti se udala odmah čim sam došla iz Beograda. Mlada, luda, zaljubila se u muža i... A šta ti je muž? Pa, vidiš onaj mlin tamo? Mhm. E, to ti je njegov. Dobro je što si tu. Sad će moj muž da dođe. On voli te tako lijepe, mlade. Ranije sam ti ja bila mnogo ljubomorna. Sad... Digla sam ruke. A znaš što sam ja zamišljala? Zamišljala sam da će moj brak biti savršenstvo i ti si tako mislila. Bože, što si lijepa, Anđelka. Lice ti je kao porcelan. Nešto mi je danas glava bolela pa sam izašla da prošetam. E, tamo nek ti ovo bude šetnje do mene. Svake nedelje ti dođi. Muž meni često putuje. Možeš i da prespavaš. Ozbiljno. Evo ga ovaj moj. Evo ga. Hajde da ga unesemo na kanabe. Šta joj bi? Joj. Otkud ova osoba ovde? Šta je tražila? Joj. Joj. Kako si me uplašila. Najednom si pala. Ti bolje? Mora da je od sunca. Dugo sam hodala, pa... Sigurno ste malo krvni. Jel možeš? Mogu, mogu. Ajde. Da te upoznam, Gojko, ovo je moja drugarica, Anđelka iz gimnazije. Vjerovatno si je ti već vidio u varoši. Ne, ne. Nikada nisam vidio. Ja sam Gojko Marić. Drago mi je. Niste očekivali da ću ja vama doći jednog dana? Ja ne znam zašto bih to očekivala, to bi bilo veoma nezgodno. Divno, moje devojče, zašto? Zašto si se ponovo pojavila u mome životu? Da li znaš da te nikad nisam zaboravio? Gospodine, ja vama zaista ne dopuštam ovu intimnost.
Ako sam ja drugarica vaše žene i za nju Anđelka, oprostite mi, ali za vas to ne mogu biti. Jeste li vi Anđelka Bojanić? Da, ja sam Anđelka Bojanić. Samo ne razumem šta vi hoćete. Jeste li vi bili one godine u Petrovcu na moru? Ne, ja zaista nikad nisam bila u Petrovcu na moru. Jes, bila si. Ti si ono divno devojče koje sam ja ludo voleo i koje meni dala dokaz svoj ljubavi. Gospodine, molim vas da mi se ne obraćate na ti. Vi mene očigledno mešate s nekom osobom. Ali verujte mi da to nisam ja. Ne mogu, idem, neću da vas kompromitujem. Dajte mi vašu ruku, Anđelka. Molim vas. Anđelka. Divna moja Anđelka. Anđelka moja. Zaslužio sam. I opraštam ti. Nadam se da ćeš i ti meni oprostiti. Jednom sam pobegao od tebe ovog puta. Neću. Ne, neću i ne mogu. Laku noć, Anđelka. A hvala, dete moje. Ovo je moj brat Uglješa. O njemu ste toliko čuli. Nežević. Vi mnogo ličite na Nenada, kao da ste mu stariji brat. To je ta predratna generacija. Očuvan muškarac, bez gojaznosti. Pogledajte se u bradu. To žene danas vole. No, Nenade, ajde. Molim vas, sedite. Jela mi danas ima slobodan dan i ja ću sa zadovoljstvom da vas poslušim. Da ti pomognem? Neka Dušo sedi, sad ću sve sam. Gospođice Nado, mi bi mnogo voleli da vidimo Anđelku i mogu ja kao Uglješu zajedno. Ne. Pa dobro, zašto? Pa možda bi se i zavoleli. A možda gospođica Nada isto kao i ja misli da Anđelka više priliči Nenada. Ostavite vi Nenada na miru. Nenada će mama za Nevenku. Da, Nevenka je prava devojka za njega. Uglješa, molim te, ajde, posluži. Ivana. Hvala vam puno na sve. Hvala vama, draga mi se. Donka, kuda će Anđelka? Zvala je njena drugarica Vukica Marić da ide u njihovu kuću u vinograd. Vukica je zvala u vinograd? Jeste. Mujce! Odi, Mujce. Pođi kod gospođa Vukice i kaže da smo nabavili novu svilu koja će njoj mnogo da se dopadne. Aj, požuri. Gde je Vukica? Doći će Vukica za pola sata. Jako mi je neprijatno. Ne mogu da verujem da me Vukica nije obavestila da neće biti ovde i
Zar vi niste na putu? Bio sam. Ali sam se vratio sinoć. I poslala me je da vas dočekam ovde. Čekajte, a zašto se auto vratio? Doći će ponovo i dovešće Vukicu. Dobro. Ako Vukica ubrzo ne dođe, vratit ću se pešice. Ma nemojte da ste tako sumorni, gospođe. Sedite slobodno, nemojte se bojati. Kad vas molim. Sedite, molim vas. Sedite. Recite mi, čime mogu da vas poslužim? Jeste li za jednu malinu? Mogla bih, hvala. Odlično. Vidim da ste prineli posluženje unapred, da me ne biste ostavljali sam. Dajte, šta vam pada na pamet? Hajde. Pogledajte kako se iskrice sode penušaju. Izvolite. Ona me volela. Kako me volela. Mislim, nije umela da se pretvara. A ja sam sačuvao jedno njeno pismo. Hoćete vi da vam ja pokažem to pismo? Ne. Sigurni ste? Dobro, dajte. Ste li dobro? Dobro mi je, da. Vi ste pogledali? Ste li sigurno dobro? Sigurno sam dobro, ne brinite. Evo, to je bilo njeno pismo. Zaista nije lepo čitati tuđa pisma. Šta je bilo? Gospođa Marić otputovala još prije 3 dana. Ne, namam je u vinograd. Znao sam. Pa nećemo. Čarobnice. Vi ste žena kakvu volim. Ajde, činite mi zadovoljstvo i ostanite sa mnom na ručku. Ne mogu vas pustiti i dodate gladni. Ne, oprostite mi, ja zaista nisam gladna i morala bih da krenem uskoro. Sačekajte. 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 Dobro, ostaću, pa već sam vam rekla da ću ostati. No, vi ste jedna dobra devojčica. Znate da vam kažem, ja uopšte ne volim uporne i tvrdoglave žene. Ne. A možda je to zato što sam i sam uporan i tvrdoglav. Vidim da imate lep vinograd i voljela bih da prošetam malo. A recite mi, je li ima zrelog grožđa? Ma da. Ma za vas ima. Ovde rano zri ima. A hoćete li mi je uzbrati malo? Sa najvećim zadovoljstvom. Izvolite. Thank you.
Gospođa Anđelka, hajte sam. Otkud vi Safete ovdje? Kako možete voziti po ovom suncu? Uplašio sam se za vas kad sam čuo gdje ste otišli. Ma ne, nije bilo potrebe, zaista. Kako nije bilo potrebe? Uplašio sam se da vam se nešto može dogoditi. Onaj pokvarenjak je bio sam u vinogradu. Otkud znate? Znam, gospođa Vukica, već treći dan na putu. Kako mi je teško. Ode mi je da se napije malo vode. Hajmo, hajmo, ima ovamo jedna čatrnja, tamo ima dosta hladne vode. Hajde sam. Gospođa Anđelka, nego hoćemo li da sjedemo pod ovu maslinu malo? Mogli bi. Ajde. Znate, ja bih mogao satima sjedati ovako kraj vas. Ma, ne preterujte, molim vas. Dobro. Vi oprostite na moje drskosti, ali ja stvarno ni sanjao nisam da ću uživati ovako prijatnoj šetnji i provoditi vrijeme s vama nasam. Vjerujte mi. Glevo Marić. Gospođo, vi se ovdje odmarate, jeli? Gle, tu je i Safet. Što je, vi se poznajete, a? Ja sam sreo, gospođu. Gospođo, ako ćete sa mnom do varoši ovdje pored mene, ima mjesta. Hvala vam, radije ću pešice. A pa dobro. Šteta bi bilo ostaviti samog ovako lepog mladića. Vidim da uživate. Prijatno. Kakav drzak čovjek. Spavali ste dugo i vrlo slatko. Pitate se kako to da smo sami u kupeu? Dao sam napojnicu kondukteru da ne pušta nikog unutra kako biste vi mogli na miru da spavate. A ne, ja sam korektno sedeo u svom uglu. Sedeo sam i sve vreme sam gledao u vas. Vi i ja, mi se poznajemo i mi imamo zajedničkih i najlepših trenutaka u našim životima. Hoćete da vam kažem zašto sam se razvela? Naravno, recite. Razvela sam se jer ste me vi upropastili. Je li istina da sam samo ja kriva, Sanđaka? Samo ja. Samo ja i niko drugi, a? Kad biste vi znali sa kakvim sam ushićenjem očekivala svako vaše pismo. I u istom zanosu vam odgovarala, vi ste tad bili oženjen čovjek. A sad mi ovdje izigravate nekog sentimentalnog čovjeka. Ja nisam navikao na to da se žene igraju sa mnom. Pogotovo ne na to da me odbacuju. A vi ste lepši nego ikad. Ako vam je bilo neprijatno u maloj varoši, u Beogradu sve može biti mnogo, mnogo diskretnije. Da mi je
Da mi je da još jednom vidim mladež na vašim bedrima. Samo jednom. Najda sam vas reo. Vi ste Anita, je li tako? Anita, da. Otkud vi znate moje ime? Pitao sam vlasnicu pansiona u Malinskoj. Ona mi je rekla, onda ste vi, nažalost, otputovali, ja sam... Izvinjam se. Kapetan Nenad Aleksić. Žao mi je što nismo imali prilike da se upoznamo u Malinskoj. Ali šta ću? Vi ste kao zvezda. Pojavite se i odmah iščeznete. Spremni znati kuda ste pošli? Do Kalemegdan. Dopuštite da krenem sa vama? Da sednemo? Naravno. Šta ste vi našli u mom beležniku? Moja fotografija. To je moja Majlija. Od kako je nosim sa sobom, nije mi se dogodila nikakva nezgoda. Samo nemojte da mi uzmete, molim vas. Kako kažete da vam se nije dogodila nikakva nezgoda, ja vam od srca poklanjam. Vrlo ste ljubazni, mlada damo. Hvala vam. Jednom prilikom sam vas video kod Londona. Bili ste u razgovoru sa nekim gospodinom i ja sam potrčao da uđem u autobus za vama, ali me on preduhitrio i vrlo me neprijateljski odmerio, tako da sam pomislio da... Je li on vas voli? Voleo me je. Ali smo se razišli, tako da nismo više zajedno. A sad? Je li volite nekoga sad? Niti koga volim, niti ko mene voli. A ne moguće. Tako, devojka. Evo, ja sam vas samo jednom video i... A koliko je to sati? Pa kuda žurite? E pa vreme je da krenem. Da li to znači da po bon tonu ovo je sasvim dovoljno za prvi sastanak? A, sasvim je dovoljno. Hoćete se vi mene sećati? Vi avijatičari nas uvek podsjetite da ste negde gore, svojim zvukom. Zvukom svojih aeroplana. A hoćete li se vi sećati da sam ja sedeo pored vas? Vreme je da krenem. Ja ću tramvajem, vi? Hoću ja s vama. Do Terazija. Budi se. Anđelka, stigao je. Ko? Pa avijatičar. Ajde. Evo ga. Vidi. Joj, srce će ti skočiti iz grudi. Ajde pa, da posedam. Ajde. Svoj. Ajde, posedam. Ajde. Jer znaš da se uopšte dvomim da li da idem kod Kneževića? Prvo stiše uzbuđenje, pa onda razmisli. Ljuta sam na sebe. Šta ja imam da se uzbuđujem, pa njemu je potrebna neka Anita, ne Anđelka. Ja neću da idem. Gospodice, zvali vas da dođete na večeru. Došao avijatičar. Recite da ću doći. Joj, Anđo moja, znala sam,
Znala sam. Dakle, to je moj bata iz okupacije. Eto, ja sam ona mala Anđelka. A vi ste Anđelka? Možda smo se sretali u Beogradu? Verovatno da jesmo. A ja nisam znao da ste to vi. Nenade, si napisao pismo Nevenki? Nisam. Uvek me time ražalostiš, sine. On te traži. Ja kako mi srce zadrhti. A zašto se ja uzbuđujem ovoliko? Nisam se tome nadao od vas, Anđelka. Čemu se to niste nadali, bat? Predstavljate mi se kao dve osobe, a još u Malinskoj ste znali ko sam. Ne, verujte da u Malinskoj stvarno nisam znala ko sam. O Beogradu? Čemu ta misterija? Ma kakva misterija? Pa eto takva misterija. Uživate u tome kako Jujak i ja mislimo na vas. Jedan na Nitu, drugi na Anđelku. A to... Verujte, to je bila čista slučajnost. Kakav ću izgledati u očima svoga Ujaka kada bude saznao da sam se zanosio vama? Ja ne znam zašto komplikujete. Eto, obojica me možete voleti kao sestru. Lagao bih sebe ako bih se pomirio sa bratskim osjećanjima prema vama. Iako bih verovao da mogu da vas izbacim iz glave, tek tako, ne mogu. Verujte mi da je to lako. Nikada žena nije predugo u srcu jednog muškarca. Eto, ja sam danas usamljena žena i verovatno ću biti usamljena celog svog života. Izvinite, oprašno vam sve. Samo hoću jednu stvar da vas zamolim. Nemojte ražalostiti Ujaka. On je čovjek kome je neophodna iskrena ljubav. O čemu vi pričate? Ja sam se konačno sredila i ništa ne tražim nego da budem ovo što sam sad. Ni za koga ne bih bila dama iz Malinske. A za vas ću ostati mala drugarica iz okupacije ako to možete podneti. Ne mogu. E pa onda se moramo rastati. Da, to bi bilo najbolje. I vi ćete zaboraviti malu drugaricu koju ste brali, Dudinje? Moju Anđelku? Hoću jer će zaboraviti ona mene. A kad jednog dana bude čula da sam poginuo, možda će pustiti neku suzu za mnom. Nećete vi poginuti. Pa možda i hoću. Nas pilote smrt vreba neprekidno. Ali nemojte brinuti, ja ću nositi vašu sliku u svom beležniku. Zaista. Idem do Zlate. Da. Hoćete li svraćati do nas? Možda popodne. Ima tu jedna rečica, pa se ja kupam svako prepodne. A koliko ostajete? 3-4 dana. Zbogom, Anđelka.
Ja se opet izvinjavam povodom moje indiskrecije oko onoga gospodina ispred mehane. No, nemojte se izvinjavati, molim vas. Vi ste jedini čovek koji bi to razumeo. To je prošlost koja vas krsava. Da, to je ta prošlost koja sad vas krsava. Ona ljubav ranog devojaštva. Da, samo što je sad avet koja me prati. Ovo, ko da nekog od nas traži. To je bio on. Da. Tako se plašim te aveti kao da će njen zadah da uništi sve što još ima lepo i čisto u meni. Ja sam siguran da ćete vi imati snage za novi početak. Biću iskrena. Htjela bih opet da zavolim. A vi ste prošli čistilište života neoštećeni. Sad se osjećate kao devojka koja se nalazi pred novim iskušenjima, sličnim lepoti prve ljubavi. Ne vratiste mi sliku. Izvinite, ali ja ne smijem da letim bez nje. I molim vas, nemojte mi zameriti ništa. Drago mi je da smo se razjasnili. Jesmo li? Ja sa sobom nosim mnoge zbrkane misli i osjećanja. Srećen put. Majko. Budite mi dobro. Kuda to lijepe moje dame, jel u šetnju? A evo malo. Ja bih voljela u Popovo polje. Šta ćeš tamo? Moram nešto da vidim. Vozi put sto oca. Stanite ovdje, molim vas. Ko ti je ovaj avijatičar? Ne ulazi u kola, pričat ću ti. Pa ko je on? Jao, pa mora da je baš lijep.
Čotko znaš? Čotko znam, pa avijatičar. A? Avijatičar pa da ne bude lijep. Jedan avijatičar mi je pisao da ću podne nadletati Popovo polje. Anđelka! Jeste čuli novost? Dobit ćemo mjesto Bogdanovića novog starješinu suda. Ko li to može biti? Pa ja se pitam. Evo, postavljene. Jeste čitale, a? Nismo. Kako se zove? Ko je? Čekaj da vidim. Kaže Tomo Đurović. Poznajete li ga, Anđelka? Anđelka? Molim? Poznajete li ga? Ne poznajem. Da mi je samo znati da li je momak ili oženjen. Mi nemamo sreće da nam pošalju momke, nego sve zauzete, sem onog pisara. A šta bi nam vrijedilo i da je momak? Koga zanimaju sudske činovnice kad su tu gazdinske kćeri? Kako ste me uplašili? Zašto se vi uvek plašite mene? Kao da sam neki kriminalan tip. Ja uvek osetim ogromno zadovoljstvo kada vas vidim. Ja vam velikodušno praštam sve kaprice, kao onda u onom selu kada me niste ni pogledali. I ne znam šta vi hoćete. Sem što ste upropastili moj život, verovatno želite da upropastite i život svoje žene i deteta. Ma ne, moja se žena već miri s razvodom braka. Da vam kažem, prilično je propatila pored mene. Pa sad tražite nove žrtve. A ne. Ne. Vi ne biste bili žrtva, vi biste bili životna sreća. I da vam kažem, Anđelka, ja izigravam mirnog i učtivog čoveka, ali vi me dovodite do besa. Ja zaista ne znam kako će se sve ovo do kraja odigrati. Prestanite da me iritirate tom ravnodušnošću, ulazite u auto. Nećete me uplašiti. Zbog. Anđelka. Molim, Safite. Ja sam vam ispovjedio svoju žarku ljubav i sada vam mogu otvoreno reći. Anđelka, ubi me čežnja za vam. Ovih dana stalno slušam ljubavne izjave. Svi me kao vole, a zapravo me niko istinski ne voli. Ali moje osjećanja su čista i iskrena, Anđelka. Verujem ja vama, Safite. Verujem. Čujete li korake? To je sigurno on. Trebalo je ja da ga dovedem u kancelariju. Izvolite, gospodine Đuroviću. Ovde su naše činovnice, gospođica Stanković, gospođica Obradović. One su odavde, a gospođa je Beograđanka. Đurović. Bojanić. Lijepa je zgrada. Lijepa je kancelarija. Skoro je zidana, pre 3 godine. Ranije smo bili u jednoj turskoj kući. Izvolite ovamo, gospodine Đuroviću. Da. Evo, izvolite. Jesu li sve pravnice? Anđelka Bojanić je pravnik. Ha. I Luda? Ne, raspuštenica je. A zna li se ko je bio muž? Ne znam, ona o tome nikad ne priča. Vrlo je ozbiljna i povučena.
Pitam se je li bila povučena i prije braka. Ko će to znati? To su žene. Računaj, sabiraj, oduzimaj. Nije to za mene. Nije. Znate, ja sam putnik. Ja volim svet. Volim život. Volim žene. Jel te, šta radi vaša lepa raspuštenica u svom? A? Jeste li se već zaljubili u nju? Ja sam na dužnosti uvijek korektan prema ženskom osoblju. To je moj princip, znate. Da, to je lepo. Samo, ta žena se meni dopada, ali je nepristupačna. Nepristupačna, đavo je odneo. A znate li vi ko je bio njen mud? Ne, a vi? Nemam pojma. Samo je bio velika glupačina kad je takvu ženu mogao ostaviti. A šta radi ovaj lepotan ovde? Jednom sam mu nos mogao polupati. Polomit ću mu sva rebra. Tukli ste se zbog anđelke, je li? Taj dečko svuda zabada svoju nos, svuda. Jeli, šta ćeš ti ovde, a? Jesi ti zaboravio ko je Gojko Marić? Ne, sedite. Gospodine Đurović, nisam ja pijan, znate, malo sam zagrejan. Znate, potrebno je to ponekad zaboraviti. Sve zaboraviti. Ja bih se isto razveo kao i vi. I poslušajte moj savjet, gospodine Đurović. Nemojte nikad više da se ženite. Je to neki problem, gospodine Marić? Nikad više nemojte da se ženite. Imate nekih problema? Ajde, marš kući. Šta je bilo? Marš kući! Marš! Šta je? Dođe! Marš kući! Pijani! Marš kući! Pijani! Marš! Nikad ne nećete imat dok sam ja živ! Ne ste čuli? Šta si rekao? Šta ste čuli? Nikad! Šta si rekao? Nikad! Zar ste zato došli? Anđelka, daj mi tvoje usta, neću te pustiti. Ne, sad je kasno, pustite me. Želim te, Anđelka. Pustite me, odvratni ste mi. Vi ste ponizili moje najiskrenije osjećanja. Izvinjavam se, gospođo, nisam htio da vriđam. Ja sam vam se dala dušom, a vi ste to zgazili. Zahvaljujem se na lekciji, zapamtit ću. I ne brinite se, više vam neću dolaziti. Sad mogu doći na red razni Marići i Safeti
Zbogom, gospođo. Evo malo jabuka. Evo. Šta si ti to tako strašno pročitala? Ništa, ništa. Ma ne bih rekla. Ajde, kaži tvoje tetka savjeti. Gospođica Nevenka Mitrović i gospodin Nenad Aleksić, vazduhoplovni kapetan, verili su se. Znači, vjerio se, a da te nije obavijestio. O, majko moja, majko moja. Vidi se da ga mnogo voliš. A postojala je nada da ćemo se sresti i sve razjasniti, ali sad je gotovo. A ko zna zašto je to dobro? Da smo mi zdravi. Ajde. Zašto se kod mene sve tako komplikuje? E, dušo moja. Znate li da se priređuje velika zabava? Ajde, pođite sa mnom. Biraće i kraljicu zabave. Pogledajte ga kako se u njemu odvija nešto zlokob. Taj čovjek je na sve spreman. Nemojte više igrati sa Safetom. S kojim pravom vi to zahtevate od mene? Ja sam slobodna žena. Neću vam više ništa reći, samo vam ponavljam. Nemojte više igrati sa njime, to je jasno. Ja ne znam šta je s vama večeras. Ušte ne znam kako to razgovarate sa mnom. Ja vas volim i to mi daje pravo da tako razgovaram s vama. To je tako smiješno, Gojko. Pa vi ste pokojnik. Umrli ste i vi i vaša ljubav. Sećate se, javili ste mi pismo. Ja sam živ. I moja ljubav je živa više nego ikada. Popijem piće sa Vukicom, a vi se smirite.
najdivnijoj. Najboljoj. Najlepšoj. Ovo je Tomov rukopis. Poznajem ja taj rukopis, dobro. A ovo znam od koga je. Koga? Za malu bijelu gospođu. A, Safet, poslao je najviše karata samo da ja postanem kraljica večeri. Šta ovo znači, gospodine Mariću? Pretpostavljam da je ovo opet neki vaš manevar. Da. Da. Ovo je moj poslednji manevar. Čisto sumnjam. Spilja je čudno kako nemate ni malo ponosa. Dobro. To pitanje često postavljaju one koje istinski ljube. U tome jeste veličina istinske ljubavi. Vaš dolazak mi je jako neprijatan i želela bih da što pre nestanete iz moje kuće. Čini mi se kao da se sve desilo pre dva dana. Vi ste savršeno stvorenje. Raspirujete strasti. A ja vas u ovom trenutku želim tako silno da ja neću izaći iz ove kuće dok vas ne dobijem. Onda ću ja izaći. Nećeš ni drugog voleti. Ubio si je nitko! Živa je, živa je! Idi po doktora, Donka! Unijeću je u kući, unijeću je ja u kući. Polako, polako. Ljudi, šta vi? Policija! To je Gojko Marić! Gdje ću? Evo tu, sine. Živa! Živa, živa. Hvala. Kuku, Safete, pa i ti si ranjen. Ništa, Toni. Javite moju tetu, molim vas. Hoću, dušo moja, ne brini. Evo tu, tu, molim. Hajde. Polako, samo polako. Ste li čuli šta se dogodilo? Nismo, šta se dogodilo? Dobar dan, Nenade. Anđelka je stradala. Kako? Kada? Ko je ta Anđelka? Ljubavna drama sa kobnim završetkom. Devojku smrtno ranio pa sebi presudio. Pa šta piše, je li živa? Celina, Nado, evo sad smo sve saznali. Je li živa? Bore se za njen život. Noćas idem tamo. Ali nećeš ići sam. Ako dozvolite, ja ću da vas otpratim. Ja večeras imam let, ne mogu da idem. Ujko, molim te, idi ti umjesto mene. Hoće li mi neko reći ko je ta Anđelka? On je bio prvi, a vi ste bili drugi. I nikada nikog više nisam imala, kunem se. Voljela bih da mi verujete da ništa s njim nisam imala ovdje. Jel mi verujete tomu? Ne verujete. Sam stvarno najljepše mislila o našem životu i
Nadala se da ćete mi oprostiti. Ako umrem, zaboravite. Zaboravite to. Sad mi oprostite, jako mi je teško. Oprostite meni. Ponijeću je kofer. Ajde ti, ajde. Stradali ste zbog jedne žene, a ni poljubili je niste. Ponijeću vam kofer. Safete, htjela sam nešto da vam razjasnim. Marić je htio da me ubije što zato što... Što se toga tiče, gospođo, meni je već sve odavno jasno. Sjećate se kad ste me sreli na drumu, on je... Znam, on vas je tad htio namamit u vinograd. Sve ja znam. I on je svaku ženu htio da osvoji, samo vas nije mogao. Eto, recite mi, hoćete li se ikad vratiti? Mislim da neću. Ja vas nikad neću zaboraviti. Ušli ste u moj život kao pjesma i otišli, mala bijela gospođo. Odvesti na stanicu. Moraš me verovati da sam ti uvek bila iskrena. Vjerujem ti. Vjerujem ti, anđelka, vjerujem. I ti si stradala od njega. Obje ćemo mi osjetiti neko olakšanje. Nažalost. Hvala vam puno. Sjećate li se da smo prošle godine sedeli ovdje? Da, sjećam se. Vidite onu klupu tamo?
Eto, tu je sedeo pokojni Gojko i pratio svaki moj pokret. Ne mogu da verujem. Dobro. Ona se više neće pratiti. Zašto me gledate tako? Joj, Anđelka. Ja vas kada se sreo u Malinskoj, vi ste se meni silno dopali. Svuda sam vas tražio, nisam mogu da vas nađem. Poslao sam sujeveran, ja verujem da vaša fotografija ima moć. Dajte, molim vas, vi mene čak ni ne poznajete. Ja vas ne poznajem, ali ja vas... Ja vas volim. Ne znam ko ste. Ne znam da li ste dobri ili ste loši, da li ste plemeniti ili ne, ali znam da vas volim. I da vi mene štitite. Kako možete tako lako da upotrebljavate to... Volim vas. Pisma vi meni pisam. A priznajte da sam napravila zbrku oko Anite i Anđelke, jel da? Onda su se Anđelka i Anita u selu spojile u jednu osobu, postale su jedno telo, jedna duša i potpuno ste me porazili. I zato ste otišli, ja? Morao sam da odem. Nisam smio da dozvolim da postanem suparnik sa svojim ujakom. Ja sam morao da razrešim tu prokletu dilemu. Zato sam se verio, Anđelka. Prostite, ja... Ja uporno zaboravljam da ste vi vereni i trebalo bi da odete sad svoje verenice, zaista. Da, ona mene čeka dok ja ovde sedim sa vama. Jer vi mene osuđujete zato što ja na neki način nju varam sa vama? Ja bih vas osuđivala jedino kada biste je ostavili, jer... Ja zaista mislim da ona vas voli. Neću. Neću ja nju ostaviti. Ne bi ja ražalostio svoju majku. Oženit ću se, Anđelka. Znam da ću morati da vas zaboravim. Samo sam imao potrebu da vam sve ovo kažem. Jeste li vi nekad mislili na mene? Dajte, molim vas, izlišno bi bilo pričati o tome. Zašto? Zato što je sećanje na vas i suviše lepo. Eto, sad sam vam rekla. Niste mi rekli sve. Hoću da čujem još toplih reči. Nemojte, molim vas. Ne mogu sebi više da zadajem bol. Zaboravit ćete me, Nenad. Ajde, idite. Idite, molim vas, idite. Molim vas. Idite, molim vas. Molim vas. Molim vas. Samo idite. Ne mogu, Anđelka. Nevenki, što plače, jeste se svađali? Ja se nisam ni sa kim svađao, uvrtela je nešto sebi u glavu i sad mene optužuje. Znaš šta, ona je mnogo osetljiva. Neno! Ajde, molim te, ne budi derište, ja ću sad da odem i doći ću sutra. Možeš slobodno da ideš. Ništa, izgleda joj nisam simpatičan danas. Kao ni ja tebe. Videla sam ja, imaš ti svoju ljubav. Kakvu ljubav? Hoćeš da ti je pokažem? Verenik tobož mene voli, a ovu sliku nosi u beležniku. To je moja Amajlija, vrati mi to. A zašto moja slika nije tvoja Amajlija?
Gde je Amajlija, kapitan? Nema Amajlije. Moja verenica je rastrgla ko besna mačka. Srećno, kapitan. Hoćeš, sine, da ti pomognem da se obučiš? Neka sam ću. Samo mi dodaš štake. Hteo sam ja sam da ih dohvatim, ali bi morao da skakućem do njih ko neki bogat. Nemoj, Nenade, to da mi govoriš. Nemoj, majci. Bolje da me ovakog nisi dočekala. Važno je da si ti, majci, ostao živ. Mama? Jel znaš ti da ja još uvek osjećam prste kao da ih imam? Nenade, Dušo. Kako si ti? Meni lepo izgledaš, Dušo. Jesi se popravio? Jesam se popravio, a? Jesi. Pa kad me samo hraniš i kad me gojiš, da mi nabaviš nešto za čitanje kad već ležim ovde po ceo dan. Hoću, uzet ću nešto od Nade. Znaš, Dušo, da je Anđelka došla sa službom u Beograd, jesi je čuo? Čuo sam, da? A bolje, šta će tamo sama žena u provinciji? Ajde, bogat. Evo, mili. Sad ja idem da skuvam kafu nama. Jeste da mi je treća od jutros, ali majka željna da s tobom popije kafu. Dobro jutro, Nenade. Ajde, buđenje. Dobro jutro. Poranila si jutros? Tek je 9. Pa pošla sam kod krojačice pa rekao da vidim kako si mi ti. Kao što vidiš? Pa dobro izgledaš. Mnogo bolje, Nenade. Da. Izgledam kao svaki zadovoljan čovjek. Ja ne želim da se ti za mene udaš i sažaljenja. Znam da si me volela dok sam bio zdrav. Ja sam tada bio plavi orao, a sad sam... bogalj. Nenade, meni je tebe jako žao, ali... žao mi je što govoriš kao neki nesrećan čovek. Pa još uvek si lep, nisi unakazio lice, a i...
Dopadaš se, devojka. Uđite, otvoreno je. Pa vi ste sami. Izvinite što nisam skočio da vam otvorim vrata. Mama i Olivera su u bioskopu, jedna sam ih naterao da odvoje. Mama neće da izlazi nigde. Kad vas čovek ovako pogleda, rekao bi to je onaj isti plavi orao, samo kao da se spustio s neba u kuću. Ajde, ne preterujte, već sam počeo da gubim strpljenje. Sada je 4:15, ja vas čekam od 3. Pa dobro, tek sam sad došla s posla, ostalo mislila sam da je rano. Rano? Pa vama je rano, ja ovde brojim minute koliko one kašiparice koje čeka na sastanak. Toliko volite da me vidite? Da. Od prvog trenutka kad sam vas sreo u Malinskoj. I na što ovo liči? Sedite. Vi ste Anđelka. Pa kako ste? Gledali smo jedan divan film, morate vi da ga odgledate. Slušaj, sine, srela sam Nevenkinu majku i svratila nas je do nje. I boga mi, kuka, kuka. Boj se da ne raskineš veredbu. Ko je? To se ne dovodi u pitanje uopšte. Stigla si. A ti se baš uzjogunila. Nedelju dana nisi išla kod Nenada. Hoćeš li danas? Ne. Zašto? Pa neka se više odluči šta će sa svojom Verenicom. A ne znam što se on ne javlja. Nema ni Olivere, ni gospa Ruže. Ostaće on sa Nevenkom, teto, veruj mi. Pa ne bi gospođa Ruža mogla tek tako da prežali bogatu snaju. E, ajde, idem ja da se istuširam. A mogli bi u bioskop? Ja bi radije u pozorište. Može manjež. Odoh ja po karte. Dobar dan. Može li se ući? Nenade! Bože moj! Pa vi koračate! Zašto si me ostavila tako dugo samog? Jel te plačeš? Ranjeni orao može izmamiti suze, to znam. A ja se osuđujem da verujem i ljubav. Ti si moja ljubav. I moje sunce i sreća. Koliko mi je bilo teško bez tebe. Koliko sam te želala. Bojala se da ti mene ne želiš. Mili moj. Ja sam željen.
prave ljubavi, željen sam iskrenosti, željen sam topline, svega sam željen. Koliko sam te željen. Mislila sam da ću par dana sustati pre tebe, ali tebe je nemoguće preteći. Nego, jesi li ti popio kafu? Nisam. E, sad ćemo zajedno. Dobro jutro. Oj, ti si se probudio. Zašto ne spavaš? Hoću da uhvatim malo jutarnje svežine. Gospodjo, vri voda. Hoćete vi da stavite kafu ili ja? Ja ću. Kako hodaš? Lako i gipko. Kao devojčice. Kako si? Malo me tištila noga noćas. A ništa joj nisam rekao. A zašto? Anđelka kaže da zna zašto uvijek ustaješ. Ili pre ili posle nje. Zašto uvijek? Izbegavaš da pred njom staviš protezu. Ali ona se ljuti kad se ustežeš bilo čega pred njom. Evo i kafice. Izvoli. Hvala. Izvoli ti. Oću ku tati. Nemoj, bosa, nabošćeš se. Lutkica moja. Šta je ovo? Ne diraj mi lok. Ja sam mnogo gladan. Ne znam šta bih mogao da pojedem. Popi mleko ako si gladan. Ma ja ću ti pojesti te tvoje loknice, znaš? Pa dobrodošli. Pa bolje vas našli, Anđelče moj. Pa gde vam je Olivera? Otišla na more s perijalcima. Eto, to su sad ta vremena kad se više vole putovanje. Šta se dešava s tobom? Ne možeš to da mi sakriješ? Ne znam. Na nepoznatom sam terenu. Ali je lepo, jel da? Pa to je nešto od čega sam ponekad sama sebi smešna. Ajde, ajde, nemoj da se stidiš ko kakva šiparica. Hej! E, znaš šta ima novo? Šta? Došli su mi teta i mama. Stvarno? Da. I šta misliš, s kim je teta u sobi? S kim? Pogađaj. Ma nije valjda. Ajde još. Divno. Ajde još. Ajde još. Još. Neću još je dosadno. Jo. Izvini, Buče! Ajde još! Buče! A šta je bilo? Neće bata da mi puca. Oj, ljubavi moja. Šta je bilo? Ma neće da je puca Ladoleš. A zašto neće? Zato što mu je dosadno. Dosadno mu, a? Pa i meni je dosadno. Pa ću da pucam. E?
Ajde još. Ajde još. Još. Još što ste dosadni. Ajde još. I još. Još. Jednom, kad se vratiš, sve će biti deo prošlosti. Sve, osim moje ljubavi. Srce me zaboli, kad se setim da sve prošlo je, sve osim ljubavi moje. Ja čekaću te do sitnog sada i nosit ću tvoj dar oko vrata. Gospodice.